Pozdrav svima ljudi, moje ime Dejan i ono snog, kao što vidite, danas igramo PvP s Dexom. Ovaj serijal smo totalno zapostavili, znači nisam izbacio... Koliko imam? Ili ima 3 mjeseca koliko nisam izbacio PvP s Dexom? Vjerovatno ima možda i više. Odlučio sam da snimam sad ovu epizodu na Badlineu zato što smo dobili... Tačka YouTube rank. Ući ću u... Oni pričat ću vam kako smo uspjeli i to sve. Znači ovako, ja sam aplajovao za... rank baš, ono, baš pre 100 godina. I ja sam mislio da to niko nije video i ima skoro 3 mjeseca. Ja sam mislio da niko nije video ili su možda vidjeli pa nisu htjeli da mi daju rank. I odlučio sam da ponovo aplajem kad budem stigao do 10k. Zato što kao možda neće da me prime, ne znam nije zbog čega. Ali eto, ja sam u sebi mislio kao kad skupimo 10k, onda ćemo ponovno plajovati. I to sam i mislio da uradim, ali jutros kada sam ušao na Badlineu, sam video da smo mi u stvari dobili tog YouTube ranka, kog sam čekao 150.000 godina. Baš sam ga dosta dugo čekao. I danas imam baš dosta toga da kažem, ali jednostavno ne znam od čega da počnem, znači počeo sam prvo od toga. Ups. Sa YouTube rankom možemo da uđemo u full game, to sam jedino skonto, i možemo da uđemo u UHC, mislim ono, u svaki možemo da uđemo full. I stvarno ne znam, nisam ništa još probao onako intenzivnije, kako već da kažem, ali jednostavno ne znam šta još može da radi YouTube rank. Mogu da probam kasnije nešto, čak mogu da vidim i na sajtu šta ima, ali... ne vjerujem da ima nešto veliko. Znam da slično kao najmanji donator, možda ima nešto, pojma nemam šta, ali eto, provjerit ću tačno šta ima, zato što uopće nisam provjeravao, mislim provjerio sam tad kad sam aplajovao, ali to je bilo baš davno. Što sam još htio da kažem? Da, ovaj serijal ću sada možda malo redovnije snimati, htio sam da kažem streamovati, zašto sam danas streamovao, to mi je još jedna tema. Znači, pokušat ću ovaj serijal malo redovnije da snimam, zato što je veoma zanimljivo i meni da snimam i vama da gledate. U stvari meni je zanimljivo da snimam, ali vidio sam da i vama, ponovno ja kažem snimam, vidio sam da i vama veoma zanimljivo da gledate ovaj serijal, zato što ovaj serijal pokazao skoro najviše suporta posle Hunger Gamesa. I šta sam što da kažem, da, malo vas je vidjelo u stvari minigames novu epizodu, zato što ovdje ću da spamujem, mrzim ovo. Zato što u svakim epizodama je bilo po 300-400 lajkova, pa mi je to pokazalo da nije baš mnogo vas vidjelo novu epizodu minigamesa. Ali, nema veze, vjerovatno ćete vidjeti ovo, zato što ipak serijal nisam baš dosta snimao. Šta sam htjela da kažem, da. Danas sam streamovao i želio bih nevjerovatno da se zahvalim Cybelzu i... Čekaj sam malo, a ponovo ovaj lik, ne. Želio bi nevjerovatno da se zahvalim Cybelzu i Martinu koji su pokidali stream sa donationima, kako to da kažem, sa donacijama, da. Znači ja nisam mogao da vjerujem. U jednom danu su mi donirali oko 30 dolara ukupno. Matija je donirao valjda 8, a Martin je donirao 23, tako nešto. Znači, skoro i više od 30 dolara. Znači ja nisam mogao da verujem kad sam video, bukvalno sam vrištao tamo po streamu. Ja stvarno nikad nisam želeo ni od koga nešto da tražim. I malo mi je to bez veze zato što... ne znam, ipak ima i ostalih ljudi koji su se možda i više trudili od mene pa nisu zaradili ništa. Eto ja u jednom danu. To je samo jedna sreća koja može svima da se desi, svim youtuberima što se tiče para, što ne mora da svima znači. Mislim, ono... svako bi želio da bude, svako želi da radi ono što voli i da za to zarađuje i da to što voli ne zove poslom. To je svima najveći cilj, valjda. Meni je najveći cilj da nešto što ja volim, da ja to nazovem poslom i da od toga zarađujem i da živim. Pre mi je to bio YouTube, ali to jednostavno može da bude želja i da, mislim, to može da se ostvari ako se baš ono trudite, ali dok je škola i jednostavno ne mogu dok ne završim školu. Kada završim možda školu ili tako nešto, možda nešto kao malo pokušam.
Mada ne verujem, kada završim školu želeo bih da se bavim programiranjem ili dizajnom. I eto. Šta sam tijela da pričam? Da, na streamu smo igrali, šta smo igrali? Igrali smo UHC, po prvi put u ovom životu sam igrao UHC na Badlineu, ali smo dobili smo tolke donacije da jednostavno nisam znao ništa više da radim, samo sam stajao u mjestu, nisam ništa radio, najviše što moguće sam im se zahvaljivao i znate već kako je to. Zato što ja sam ipak bio 2 godine na internetu i trudio sam se i tek sam sad dobio onako, baš da kažem onako, ostvario mi se trud. Nećemo više o tome. Šta sam još htjela da pričam? Prije ovog ćete vidjeti epizodu GTA, zato što sada mi se ta epizoda uploaduje. U stvari stavio sam je na pauzu da mi ne bi kočilo. Znači, ta epizoda mi se sada uploaduje. Stiglo je do nekih 40%. Ići ću napolje sa friendovima, tako da ću staviti kad ne budem bio kući, zato što ovako ne mogu ništa da radim dok je epizoda na upload. Znate da lago je, ping je ogroman i ne mogu ni da se pripijem ni ništa. A zašto, možda se pitate zašto sam posle tako dugog vremena odlučio da snimam PvP sa Dexom? Zato što i sami znate da dugo baš, nisam dugo igrao Minecraft, naprimjer nisam ulazio Minecraft jedno 3 dana. Igrao sam GTA zato što je Kamji kupio GTA. Ako želite mogu i s njim da snimam GTA, GTA 5-icu. I ono baš mi je bilo zanimljivo, sa njim igrali smo dugo. Nije baš dugo, ali igrali smo onako dok nas nije smorilo. I onda sam ja uzeo malo u Minecraft, ušao sam u Minecraft i ostao sam na Minecraftu, nisam ulazio u GTA nekoliko dana. I eto, zato sam uzeo da snimam ovaj serijal da bi mi se malo poboljšao PvP pre nego što krenem da snimam Hunger Games. Zato što ipak za Hunger Games vam treba dosta PvP-a. Minigames ćemo sljedeći snimati sa nekim koga vi izaberete, napravit ću strav pool vjerovatno u ovom klipu ili na fanpage-u, lajkujte stranicu ako već niste, da bi bili informisani za neke stvari, da bi učestvovali u donošenju odluka na ovom kanalu. Vjerovatno ću napraviti taj strav pool gdje ću da napišem nekoliko, možda i ne youtubera, ali nekoliko mojih drugova sa kojim bih ja želeo da snimam, pa ćete vi da izaberete od njih, možda ću staviti 5, tako nešto, od njih 5, vi ćete izabrati koga želite da vidite u sljedećem minigames klipu. Oni koji bude imao najviše glasova, naravno pobeđuje. Odlik je jedan dobar PvP-er ili jedan veliki pingirčina, ono žešće pingirčina, to će prebiti zato što je dobio onako triple hit odjednom. Ja ne znam da li ovdje ima stats. Opa, ima stats. Šta ovo znači 150? 1590. Nemam pojma. To su vjerojatno kao pojeni neki. Nisam znao da ima stats, pre nije bio. Sad sam onako uzeo da vidim. Pa, vidio sam na Twitteru kao nešto da se pominjao stats, ali nisam onako, sad sam se sjetio da sam to video, pa rekao hajde pravom da vidim šta je to. Šta bi još mogli da kažemo u ovom klipu? Vjerovatno neće biti predugačak klip, zato što nemam baš dosta vremena, sad je oko 7 sati, treba još malo da idem. A i dosta sam danas sam baš dosta bio na kompu, ustao sam negde oko 10 i ne znam što sam radio, bleo sam na YouTube-u, gledao sam ne znam nija koga. Ja tako kad ustanem ili na kompu ili na telefonu, upalim pa gledam neke YouTubere koje u životu nisam gledao i onako pratim one Facebook stranice za reklamiranje i onda gledam ove manje balkanske YouTubere. Da budem upućen, vidim šta se radi i tako to. I tako sam negde do jedno jedan gledao klipove i onda sam odlučio da streamam zato što mi je bilo dosadno. Nikog nije bilo na Skype-u, pa rekao kao ajde da streamam malo. I eto, rekao sam šta se desilo na streamu, prezadovoljan sam. Bilo mi je malo žao što sam morao da ugasim stream posle, nije prošlo ni punih 2 sata, ugasili smo na 2 sata kad je bio stream, morao sam idem da vežbam matematiku za prijemni. I da, mi smo sad pojeli Gapple, a ok, ne vezi. I onako ne igram za stats na ovom serveru. Ovdje ću igrati samo najviše za zabavu i da snimim klip. Ne znam da li je na Hunger Games, dobro ima na ranked, ali nijedan ranked ili kako se to već nazovete. Zato što na Badlineu imate kao, evo i ovaj neki pingir. Znači imate na Badlineu, ako ne igrate na SG-u,
imate ranked i unranked. Znači, ranked, kako se to ne zovem? Ne znam tačan prevod te reči na našem jeziku, ali to znači da vam se svaki game računa u stats ili statistiku vašeg igranja, kako to da kažem. A ima unranked gdje se ništa ne računa, samo igrate zbog zabave i to je dobro što su radili, zato što oni koji ne žele da try hardu i ne žele da imaju stats mogu igrati unranked. Mene stvarno boli ovo za stats, ni na jednom serveru još nisam try hardova. U stvari ja sam na spam PvP-u dok se nije resetovao stats. Kad se resetovao stats sam prestao i onda sam i prestao da igram Minecraft. Ne prestao, ali nisam igrao toliko koliko sam igrao pre. Moja usta su se osušila, osjećam kao da jedem pesak, bukvalno. Tako da ovaj klip neće još dugo trajati. Snimat ćemo još koji minut. Zato što rekao sam sve što sam želeo, a i moje usta su gotova. Sad ne znam koliko se tačno dobija, vjerovatno se poeni gube kad izgubite game, a kada pobedite naravno dobijete poene, očigledno. Samo ne znam koliko se dobije i gubi, baš me zanima. Mislim, ne želim da tryhardim ili tako nešto, samo ono, želim da znam. Da bi vidio onako, otprilike koliko bedim, koliko gubim, ili vam ga ne kill death ratio, nego, kako se da kažem, samo običan ratio između pobjede i izgubljenih partija. Malo sam ispamo ovaj flinty steel, zato što baš stvarno treba da vežbam. Ne znam da igram kao što sam preigrao. Pre sam baš, ono, neću da se hvalim, ali igrao sam baš dobro. Sada samo znam da spamujem fishing rod i block hit na 1.7. A kad uđem u 1.8 ne mogu da se mrgnem, bukvalno. Zato sam uzeo da snimim ovaj serijal da bi se malo zagrejao. Jer ću vjerovatno sutra ili danas, kasno uveče. Mada ne vjerujem, bit ću umoran kad se vratim. Vjerovatno sutra, posle podne ili prepodne ću snimati Hunger Games nekoliko epizoda pa ću ih staviti zato što meni je to jako dobro jer mogu da, ne znam da li vi to radite, ali ovaj spamer ja ću da se upalim, ne mogu, jednostavno kad ih vidim tako da spamaju bow, ubio bi se odmah, kao što sam i uradio. Znači, što sam rekao, da, ne znam da li vi to radite, ali na YouTube-u naravno ko snima i zna, imate da uploadujete na zakazano vrijeme. Ja mogu sada da snimim neko 5 epizoda lupam i da ne treba da uploadujem epizodu kad želim da izađe, nego uploadujem i stavim epizodu na zakazano vrijeme. I na primjer stavim je da izađe sutra u 6 i ona će sama da se objavi sutra u 6, što je baš super. Dobili smo Wombo combo novog lika, vjerovatno sad rageuje. Hitovo me nekoliko puta, ali ne raze. Ja mislim da bi to, ne znam koliko traje epizoda, stvarno, da vidimo. Nemam presu, jednostavno nemam presu koliko traje epizoda. Ako je epizoda trajala malo kraće, ako je ova epizoda trajala malo kraće, stvarno vam se izvinjavam, moje grlo se skroz osušilo, ja ne mogu više da pričam. A ovom serijalu ću samo najviše pričati i PvP-ati se, tako da ljudi, nadam se da su živjeli u ovoj novoj epizodi, posle 100 godina PvP sa Dexom. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ne zaboravite da lajkujete ovaj klip, komentar, share, subscribe, lajkujte Facebook stranicu, subscribe, followujte moj Twitch channel, zato što ću sad malo češće streamovati. I da, mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav.